Kada je reč o samom programu, onda, to sam rekla i prošli put, najviše sam sarađivala sa Adamom Klemom, ali je naravno bilo i drugih saradnji i pravo zadovoljstvo baviti se programom Novosadskog džez festivala, kao što nije manje zadovoljstvo rešavati razne organizacione pa i tehničke, ja ću ipak reći probleme, ali moraju se rešiti, pa će tako biti i ove godine. Pošto sam puno govorila prošli put na konferenciji za novinare, ovoga puta ne bih, nego ostaću vam za kraj ako budete imali nekih pitanja o mnogo čemu što može da vas interesuje, a znam da ste dobili kompletan program i fotografije i sve što treba, Zoran je pripremio, tako da eto, bit ću tu na kraju za vas. Jedino bih još htela da kažem na samom početku, sada baš, da se zahvaljujem zaista svima i koji su u proteklih 19 godina bili verni Novosadskom džez festivalu. Tu mislim na publiku koja je znala i da podržava i da predlaže i da dođe i da kaže, ej Vesna, čuli smo ili čula sam neki divan bend, bili smo tamo i onamo i tako dalje, evo imamo kontakt. Znači, festival ima puno prijatelja i ima puno saradnika bez kojih ovako nešto veliko ne bi moglo ni da se organizuje. Tako da, eto, svima se zahvaljujem, posebno onima koji su odvojili sredstva, ali ništa se manje ne zahvaljujem onima koji su bili spremni da daju nešto od sebe, da ulože svoj rad, da pruže neku uslugu i da svi zajedno doprinesemo da se, eto, dogodi Novosadski džez festival. Vidjet ćete ta lista na kraju, pretpostavljam da je u materijalu koji ste dobili, govori koji je to niz organizacija, a prepoznat ćete i sami čime se bave. Eto, toliko u ovom prvom javljanju.